Marija Kulić je tokom emisije Pretres nedelje istakla da Marko nikada nije voleo Lunu Đogani i da treba da otvori oči, a potom je svoje mišljenje izneo i Marko Đedović. Ja sam od 14. februara sumnjala u njegovu ljubav. Kada su pustili naš klip, ja sam bila ubeđena da on mene voli. Ja nisam mogla da verujem da Marko može tako da reaguje na klip. Večito sam sumnjala zbog nekog njegovog ponašanja, da ja njega više volim. Kada sam ja taj klip gledala, meni je mnogo bilo teško. Tada sam rekla da sam bila spremna da budem sa njim. Međutim, nekoliko dana posle, neke njegove rečenice mene demantuju. On napolju nema problem da pokaže svoje emocije. Ovde je drugačiji, rekla je Đoganijeva. E, to je u pitanju. Ti si se, Luna, ponadala da vi možete da se pomirite, zaključio je Đedović.